U Briselu sutra 23. runda dijaloga Beograda i Prištine. Teme su pravosuđe i stvaranje zajednice srpskih opština. U razrešenju zamenika direktora BIA vlada će raspravljati i po povratku iz Brisela, kaže vicepremijer Vučić. Optuženima za bavljenje trgovinom organima iz izveštaja Dika Martija sudiće se pred specijalnim sudom u Hagu, a ne u Prištini, kao što je tražila kosovska vlada. Dobro večer, gledate Telefakt. U Briselu će sutra biti održana 23. runda dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, na kojoj bi, kako se očekuje, teme trebalo da budu pravosuđe i osnivanje zajednice srpskih opština. Na poziv visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton, u Brisel dolaze prvi potpredsednik tehničke vlade i budući premijer Aleksandar Vučić i predsednik odlazeće vlade Ivica Dačić. Potvrdivši da danas putuje u Brisel, s Vučićem Dačić je najavio teške razgovore, o čemu dve strane do sada nisu uspele da se dogovore ili implementiraju ono o čemu je dogovoreno. Ministar zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin izjavio je da će sutrašnji pregovori u Briselu biti teški, ali je poručio da srpska delegacija odlazi na najvišem nivou i da će pokazati da će posvećenost nove vlade briselskom sporazumu i daljim pregovorima ostati nepromenjena. Naša delegacija dolazi na najvišem nivou. Mi hoćemo da pokažemo da bez obzira kako god se vlada bude formirala, da će se naša posvećenost briselskom sporazumu i daljim pregovorima da se neće promeniti. Mi ćemo nastaviti da radimo ono što je započela ova vlada. Ostalom, ona je bila dobra u tome. Očekujemo samo da bude bolje i očekujemo samo da nastavimo ono što smo već sada dogovorili. Optuženima za zločine izazvane trgovinom organima iz izveštaja Dika Martija sudiće se pred specijalnim sudom u Hagu, a ne u Prištini, kao što je tražila kosovska vlada. Nakon višemesečnih konsultacija iza strogo zatvorenih vrata zemlje članice su odlučile da se osobama koje bude optužio šef specijalnog istražnog tima Clint Williamson sudi u Holandiji. Ovim je neuspešno okončana intenzivna ofanziva kosovske vlade na čelu sa Hašimom Tačijem da se suđenje održi u Prištini uz učešće kosovskih sudija i tužilaca. Specijalni tim koji predvodi Williamson već skoro 4 godine istražuje navode iz izveštaja Dika Martija u kome su opisani zločini pripadnika bivše oslobodilačke vojske Kosova. Najviše pažnje u tom izveštaju izazvali su navodi o vađenju organa od kidnapovanih civila u takozvanoj žutoj kući u centralnoj Albaniji, nakon čega su ti organi prodavani na ilegalnom tržištu. Vlada Srbije raspravljaće o razrešenju zamenika direktora BIA Dragana Markovića Markonija po povratku srpske delegacije iz Brisela, kaže prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. On je naveo da će lično na sednici vlade zatražiti da se ceo slučaj istraži do kraja. Marković je saslušan u svojstvu građanina po zahtevu tužilaštva za organizovani kriminal u istrazi koje se vodi protiv direktora direktorata za inspekciju rada Dragoljuba Peurače. Podsećamo da on nije prošao poligrafsko testiranje na ključnim pitanjima u vezi sa uzimanjem novca. Rezultati koje je Demokratska stranka postigla na vanrednim parlamentarnim izborima su loši, ali ne i katastrofalni. Postoje velike razlike između onih koji su ostali van parlamenta i stranaka koje su prešle cenzus, izjavio je lider Demokrata Dragan Đilas na sednici glavnog odbora stranke. Đilas je rekao da će Demokratska stranka sa osvojenih 6% glasova birača u parlamentu biti jedina opozicija i da je upravo to ogromna šansa za tu stranku. Naša buduća politika treba da bude fokusirana na ljude, treba manje da se bavimo političkim protivnicima. Tvrdim i dalje da su ljudi ono najbolje što Demokratska stranka ima, kaže Đilas, naglašavajući da od onih koji su ostali ispod crte, a udvarali su se naprednjacima, jedino je dobar dogovor sa Srpskom naprednom strankom imala Nova Demokratska stranka. Na ovu Đilasovu konstataciju reagovala je Srpska napredna stranka, koja je saopštila da je lider Demokratske stranke Dragan Đilas ponovo iznenadio svojim sposobnostima. Naprednjaci se u saopštenju pitaju kako to Đilas bolje od njih samih zna sa kim će da idu u koaliciju. Ta stranka dodaje da je, nažalost, ovo samo jedna u nizu besmislenih i neodgovornih izjava Dragana Đilasa. Pitamo ga ko će da odgovara kada se ustanovi da je po ko zna koji put slagao građane, dodaje se u saopštenju Srpske napredne stranke. Neobičajno toplo vreme očekuje nas sutra i cele nedelje. Da pogledamo detaljnije izveštaje.
U Srbiji sutra jutro vedro u kotlinama i dolinama sa kratkotrajnom maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Kasnije posle podne u planinskim predelima jugozapadne Srbije lokalni razvoj oblačnosti, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura kretaće se od 2 do 10, maksimalna dnevno 20 do 24 stepena. U Beogradu sutra sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, minimalna temperatura biće 10, maksimalna dnevna 22 stepena. U utorak pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period. U sredu se očekuje umereno na oblačenja, ponegde i pojava kiše i kratkotrajnih pljuskova. U četvrtak pretežno sunčano, u Košavskom području duvaće jak jugoistočni vetar na jugu Banata sa olujnim udarima. U petak prepodne sunčano, posle podne u zapadnim i jugozapadnim, a uveče i tokom noći i u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura narednih dana uglavnom od 18 do 24 stepena. Gledali ste Telefakt, za više informacija posetite i naš sajt. Prijatno večer.